Dobar dan, dobri ljudi. Danas je opet subota, 352% sam siguran da je subota. I u pravoslavan kalendar piše da je u četvrtak bio sveti prorok Sofronije ili ti prepodobni Jovan Ćutljivi. A pošto sam ja Mija Pričljivi, teško da se uklapam u taj dan, ali ću se uklope neki šarančiki, somčiki. I što rekao jedan narodni mislilac, kaže, sve sam u životu video osim glavu na osliće. Juče je bila sveta velikomučenica Varvara. Na čist britanski je Barbara. I sad ja ovde trenutno padam u lirski zanos, košljiva u ljudsku pogan, i počnem da citiram Žaka Prevera. Sećaš li se, Barbara, padala je kiša neprestana nad Brestom toga dana. E sad, da li je bio Brest ili Topola, ili Bukva, ne znam tačno. Može neka cepanka? Ne. Cepanke rastu u Eps, pa će sutra Sveti Nikola, Nikoljdan, em golema slava, em rođendan na jednu psihologicu sa preslatku ćerkicu Hanu. Ćero moja, srećan ti rođendan. A danas je već 929. emisija na regionalni radio Belami, 1058. ukupno u Niš. Svaka vam čast kad ste ovoliko izdržali i vi i ja. Pa kaže, bio je dan sveštenik ili ti pop. Ovo pop, to je skraćeno od popust. On je svojevremeno otišao u sred džunglu i tamo uspeo da oni ljudožderi oplemeni sa lepu reč i sa hrišćanstvo, tako da sad ti ljudožderi za Svetog Nikolu jedu samo ribari. A kad ih stisne, stegne gurušica, jedu vatrogasci. Pošto je sutra Sveti Nikola, sve se osjeća na ribu. I ja, teo ne teo, moram da vam ponovim jednu pričicu zasnovanu na događaj koji se stvarno dogodio. A ima ga i u knjigu Cirkus M, koju nažalost ne možete da kupite, ne mogu više, tako da ne može da konkuriše za Ninovu nagradu. Kaže, ovaj biser je vrzan za Leskovački medicinski centar, da ne kažem za bolnicu. Poslije jednu izuzetno uspješnu operaciju. Rođaci na ovu uspešno operisanu osobu, srećni što se sve fino završilo i ko što si je kod nas takav red, donese oni iz pažnju i zahvalnost na komplet dežurnu ekipu punu kofu sa pržene ribe. Kako su braće i sestre dežurni bili dobro zagladneli, oni se tako slatko naručkaju da su se dva pomicali, ono ko figure u šah, i onako mic po mic, klaj, klaj, ide Aca hirurg po hodnik, a u susret mu ide jedna medicinska sestrica, isto tako polak, pa će kaže Nacu, tugo doktore, toliko sam se najela da sve podrigujem na ribu. A Aca će mu kaže, a ja na usta. Pozdrav za najlepšu vaspitačicu i ćero moja, srećan ti rođendan. Vi slušate emisiju Cirkus M na Turbo Folk kanal Jarak Jarugu Rovče Jendek Šanac Brazdu Tranšev, koju možete najesti na 1123. stranu u popularnu enciklopediju. Regionalni radio Belami, pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor, glavni na nebesku kapiju, admiral, doktor nauke, akademik, predsednik Intergalaktičke unije i vrhovni komandant svemirske armije Belih anđela, Miki Bukovac. Daj ribu, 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 daj ribu, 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 daj ribu, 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 daj. Ja sam Mija Kulić, a da bi cirkus mogo da cirkus liši, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM, GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik. I akcija svaki dan, gotov ručak za samo 150 dinara.
Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane Komerc u Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci kidanje, tablete gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić Invest. Braća suptilni milicajci i sestre puptilne milicajke, Radar Efendi i Radar Hanume, u stvari COVID Efendi i COVID Hanume, što bi rekao da je Stavra Ciceron, svetski priznati najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, pandurolog, pajkanolog, cajkanolog, murkanolog, manušolog, drotolog, karabinjerolog, inače stari, prastari, pra, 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 Rankovićevac i pra, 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 krcunaš, ljubitelj i ljubima, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavala, simpatizer, navijač, fanatičan, fan, na crvenu i roznu, oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, kogabe, štazi, mosad, dosad, mi, šes, mi, 7 miliona ovci, ćurani, guske i gusani, peradi, dlaka, ljuskari, krljuštari, puzov, mizavci, ljigavci. Šta kaže deda Stavra? Jedina iskrena emocija kod muškarca je erekcija. Sve ostalo je za poligraf. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na duši, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu, una valina. Gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Kadva za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odmah pravac u ekspertu, Leskovac, lider za akcije. Meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu farbara Petrović. Bez foliranje, oni su broj jedan za asfaltiranje, asfaltna baza Profi Put. Braća Dimljani Srbi, sestre Dimene Srpkinje, Sunčani, kako se kaže još, Kvarcovani, preplanuli čađevi, kafeni, kaki, zatamljeni ladovina, zamračeni, nijanzirani, zagaziti, koks, dziftovani, prikadeni, albino, antracit Srbi, favela, nagaravela, ćavela, romski četvrt, gypsy town, cigojne, ovdje se malo blago, cigojne, becirk, Žitan, arrondisman, kvartjere, cingaro, barrio, hitano, cinganiki, sinikija, što rekao brat Indir zvani crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druži prala mio. Sam teo da tura moju ženu na onaj poligrafičar, ali me strada ga ne pokvari. Ako u neku stranku. Nemoj da vam četka vara, najbolje je Logos farbara, sve za gradnju, kupite u Logos radnju, kad ima nešto kvalitetno da se izjede, stomak će sam da vas odvede. Brza hrana kod Srećka. Među prodavnice nameštaje najhit saloni Dic u Leskovac i nov evropski salon kod bivši Jug Ekspres. Buše i seku, tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku. Firma Diamant. Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063-467-707, društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, na tutci, što rekla Duda Piroćanka na przdor, Aca Piroćanac ispravio przder ili przderka, to je tutka, tutka, i... Odavno smo postali brend u naš Cirkusland i... Ponižavu plovi Galija, po nebo Kulić Mija, Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, Valovi, Talasovi, na mnogo megaherci, mega trefovi, mega pici, mega kare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gizrišemo, fontanišemo, šliskamo, podšliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo. Prskamo, rasprskamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, petardujemo, da smo tu stali kod petardu, sad ćemo to mi s petarde da vidimo, da odgovori gde se to prodaju petarde, vatrometljamo, žižićimo, zavarujemo, utogenišamo, letlampujemo, varničimo, šmelcemo, kuc, bože, ovde ću da pogrešim, kurc šlusujemo, sebastijanišemo, snajkujemo, zetujemo, zakecu, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Peče zvani Freud. Poligraf je sprava poznata kao detektor laži, a političar je sprava poznata kao izvor laži.
Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su davno ušli u Evropu od napredne u Rikvrci, koji se vraćaju tu za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, posebno za Batanešu, za Dejana Kuzmića u Hamburg i svi ostali vredni šoferi i momci. Treba da dostigne nov spisak, normalno tamo se nalaze punog ima, ta sam Milo Džoni, čekamo nov spisak, bit će do Turen, a Bata Igor je tamo, Miloš i Baba Rače i svima koji slave Svetog Nikolu, srećna slava ljudi, dobri ljudi, srećna slava i još jedan put, ćero, srećan ti rođendan. Vi se nalazite u pravu učionicu, u Cirkus M, Radio Rasonicu. Jedno pitanje za svi, gde to ima obe tri, more četiri? Mala pomoć, šta se rimuje sa Lal Vera, pa Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brenda lata i kompjutera i električni skutera? Home Center Vera, sve za svi, u prodavnice 4 plus 4, 8 radnje, da ih posetite, vreme je zadnje. U Leskovac, Vlasotince, Vranje i sad u Niš. A Lal Vera Home Center Vera, telefon 064 80 33 922. I došlo doba da se nešto moderno tera, cela flota električnih skutera. 60 km vozenje sa jedno punjenje. Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brenda lata, kompjutera i električnih skutera. Telefon 064 80 33 922. Home Center Vera. I od kad nisam delio nagrade još od Touch, da malo glumim Deda Mraza i da dadem nešto normalno tuđe, tuđo, isto ko Vlas, ono tradicionalan srpski običaj, tuđe deli, svoje ne daj, kao razni humanitarni fondovi i nevladine organizacije. I povodom velikog sutra goleme slave, Nikoljdan, ovaj put dobrotvor ili ti donator ili ti sponsor ili ti darodavac je Home Center Vera. Ja sam se lepo demokratski dogovorio sa Bata Zdravka da dodelimo dve mnogo lepe i originalne nagrade. Jedan fen za kosu, brand Gorenje, vrednost 2500 dinara, boja Ciklama. Jedan toster, brand Tristar, vrednost 2500 dinara. A boja Sneška Belića. Mešala me, oj pardon, mašala. Da mraze, ne skreći sa staze, ne oklevaj, ne tremaj, već poklone spremaj. I samo da vas obavestim, Home Center Vera, povodom otvaranja novog prodajnog objekta u Niš, daje popust od 20% na sve Gorenje, Beko i Vox velike kućne aparate i 25% na male kućne aparate. I svakom kupcu za iznos kupovine preko 20.000 dinara poklon je toster. Alal Vera, Home Center Vera. I prvo nagradno pitanje, nagradu daje Home Center Vera. Treba, to je jedan fen za kosu, brand Gorenje, vrednost 2500 dinara, boja je Ciklama. Pitanje, pogađamo tajanstvene muzičke poruke. Slušajte pažljivo, koncentracija, načuljite uši i utišajte dete ako pišti i vreka, turite mu cuclu usta, ako pa komšika pišti, turite u... dakle, slušajte. Rasle tikve na bunjištu, rasle tikve na bunjištu, more bre, hajde odatle bre. O čemu se ovde radi? O čemu se? Ajmo, dakle, ovo je tajanstvene muzičke poruke. Ajmo, uzmite onu stvar u rukicu, nije vibrator, nije dildo, zove se telefonska slušalica i ko pre devojci sam u nju upada, što rekla Goca njegovoj bebče. 257-122, pozivni za Niš 018. Da vidimo ko će da osvoji fen. Ciklama boja, Ciklama! Restoran Grandi Konstantinov Konak na Vinik. Elitni evropski stilal sa klasičan srpski gril. Restoran izobilje i bas vesa roštilja. A šta je specialitet na ovaj restoran? Ekstra dugačak ćevap, devojački san. Iza njega se već naglaša puće jer je isto golem i na ladno i na vruće.
pola metar, plus dinstele teletinov četina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolji ovčar kobasica u gradu, dakle svi sedam dana isključivo zdrava hrana, od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi, Konstantinov konak na Vinik, odloženo plaćanje na 6 meseci, plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite, dogovorite se s Gorana, zna on šta je ne manje. Telefon 42 00 391. I akcija, svaki dan gotov ručak, domaća jela za samo 150 dinara. Telefon 42 00 391. Normalno pozdrav za kuvarice, uvek nasmejana Ema, Slađa i Sneža i najkelneri profesori za dualno obrazovanje, to su Cobi, Grade i Rade. ...257-122... velika nagradna igra. Home Center Vera poklanja povodom golemu sutrašnju slavu, teo sam kaže golem dan Nikoljdan, golema slava Sveti Nikola, jedan fen za kosu, brend Gorenje, vrednost 2500 dinara, boja je ciklama. Samo treba da kažete, slušajte, ovo su kao muzičke poruke, tajanstvene muzičke poruke. Šta se krije iza ove poruke? Slušajte. Rasle tikve na bunjištu, rasle tikve na bunjištu, more bre, ajde odatle bre. Precizno bušenje i sečenje, bez kršenje. Sve glatko teče kad dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku tačno u dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku, od 15 do 800 mm. Firma Dijamant, super buško i super secko za beton. I telefon 065-99-00-300. Dijamant, super buško i super secko za beton. I telefon 065-99-00-300. Naš broj dalje isti, 257-122, velika nagradna igra. Home Center Vera poklanja jedan fen za kosu, to je brend Gorenje. Samo treba da kažete koja tajanstvena ovde poruka se krije iza ovih divnih stihova. Rasle tikve na bunjištu, rasle tikve na bunjištu, more bre, ajde odatle bre. 257-122, kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme deret, nema razmišljanja, odmah pravac u ekspertu u Leskovac. Samo dođi i izaberi televizori, veš mašini i frižideri, a sve to prati veliki izbor na kućni aparati. Ekspert u Leskovac, za stvar ili pojavu koja privlači nečiju pažnju, kaže se atrakcija, a kad svaku nedelju ima popust, kaže se akcija. Ekspert, lider za akcije, mesto gde se kupuje tehnika. Ekspert u Leskovac, najveći izbor brend tehnike na jug Srbije. Ekspert, mesto gde se kupuje tehnika. Ekspert, lider za akcije. Najbolji su. A da vidimo, nije teško pitanje. Pitanje vrlo lako, pitanje vrlo lako. Savremena tema. Ovo je univerzalna pesma za sva vremena. A koju tajanstvenu poruku prihvatamo i najduhovitije odgovore? 257-122, pozivni za Niš 018. Evo, slušajte, šta je pesnik ovde hteo da kaže? Rasle tikve na bunjištu, rasle tikve na bunjištu, more bre, ajde odatle bre. Nešto skroz novo i veliko, puno sa robu ko pčelinje saće. Saloni namešta Dic, sve čisto domaće. A di se nalaze saloni toliki? U Leskovac, odma iza OME pumpu prema Ančiki, u prolaz ispod vrtići, glanc nov salon kod bivši Jug Ekspres, sa podno grejanje, sa restoran i samoperionicu za kola. Telefon 063-499-272. Dic. Svi kohipnotisani zure u njihove ugovne garniture, kuhinje, sobe, jastuci i tepisi, a čak ne možda gi preskoči ni Rambo, njihovi najgolimi kraljevski kreveti Jumbo. Dic, u Leskovac, telefon 063-499-272. Među prodavnice namještaja Najhits, saloni Dic, u Leskovac.
Da vidimo ko će do svoji fenza, ko su bojaci klama, brend Gorenje. Alo. Dobar dan, Mio. Dobar dan. Ovde Miloš iz Trupale rekao da se javim da probijem. Miloš iz Trupale, ajmo Miloše. Da pokušam da probijem danas. Ajde, let da probijemo. Dobro, može. Drugo može pa sad. Ovo, pa ne znam da mogu da pogodim sad odmah iz prve, ali mogu da dam neki duhovit odgovor. Može, da slobodno da bome. Ja mislim da se to odnosi na ove naše političare koji imaju svoje kupljene diplome i samo čekaju da ih mi isteramo iz njihovo leglo. Miloše, ja sam ostao bez teksta. Zašto? Ja sam pogodio. Pa to kako je moguće, bre, Miloše? Pa eto, čekaj, moguće. Ali čekaj, ti si dao celu analizu. Pa da, to mi je bila odmah prva asocijacija. Prva asocijacija. Tako je. Rasli tikve na bodi, to bome, to su ovi, to kadro, su ovi kadrovi sa plaćene diplome. Tako je, sa kupljene diplome, sa plaćene, to su ove tikve i dalje znate priču. Miloše, svaka čast. Hvala. Svaka čast, Miloše. Tačno, evo, aplauz sledi. Hvala, hvala. To je jedanje ovde prisutan kod nas ove životinjke, sam raspustio ladno. Evo. Pa dakle, Miloš, ovo je neverovatno. Ovo, ne znam se, Miki Desilosko nije. Nije, ovo je Miloš. Pa šta Miloš, da vam kažem, morate to da se... Miloš Milenković. Milenković. Svaka čast. A, adresa? Adresa je Knjaza Miloša 37 Trupala. Knjaza Miloša 37 Trupale. Trupa, da. Miloše, ostani na vezu, pa ćeš Mikiju da daš broj tvog mobilnog telefona, jer će nagrada ti stigne brzom poštom. Kontaktirajući da bome i onda će... Svaka čast, Miloše, još jedan Hvala. Put. Evo da čujemo nagradno pitanje i da vide, da čuju odgovor još jedan put. Evo, da čujem. Ajde. Pa treba da kažem odgovor sad. Ne, idemo sa divnim stihovima. Rasle tikve na bonjištu. Rasle tikve na bonjištu. More bre, ajde odatle bre. E sad ti kaži šta si rekao, onako kao prvi put. Da se odnosi na naše političare sa njihovim kupljenim, već tako steknutim diplomama. I oni čekaju da se to, razotkrije i da se rasteraju odatle. Miloše, čestitam, ostani na vezu i daj broj telefona Mikiju. Važi, pozdrav, svaka čast. Neverovatno. Ja se ne sećam da je pogođeno ikad iz cuga, mislim još jedan put je bilo. Još jedan put, da ne grešim dušu, još jedan put je bilo pogođeno iz cuga. Eto, pa duhovit naš narod. Oni ne pakuju jer ti u meso i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara, radionica za preradu mesa od stočina telesa. Klasičan mesarski mlin, unavalin, obaljav i goveda i telci i za crnci i za belci. A veprovi prasice pretvaraju nekoliko vrste kobasice. Pa butke i polutke, fileti i kotleti, bifteci i čereci na rez sa svem koske i bez. I svi pravi gurmani odme ima da gu na dušu jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice se nalaze u Leskovac, u Ivana Milutinovića i kod Tričko Mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016 732 407. I njihova parola glasi: klin si zbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković u Navalin. Telefon 016 732 407. Mesara Marinković u Navalina. Gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj i stoleraj, pa fasade na kući, zgrade, tačnije, za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i Knauf ploče, sistemi za suvu gradnju. Logos trgovine plus boje i lakovi, samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Logos trgovine nalaje se odmah preko put Makovu pumpu, druge u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom. Telefon 018 45 60 977. Logos trgovine plus imaju i laminat,
OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba, plus svaki mesec akcija i stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov, peleti, drveni, ugljeni briketi. Logos trgovine, M su puni s robu do vr, M su najjeftiniji u region i telefon 018-45-60-977. Logos trgovine, sve za gradnju kupite u Logos radnju. Dakle, prvo na velika nagradna igra, Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera, povodom Golemu slavu, Sveti Nikola, Nikoljdan, organizuje veliku nagradnu igru, a i povodom otvaranja novog objekta u Niš. Dakle, nov objekat je otvoren u Niš i samo da vas obavestim, Home Center Vera povodom otvaranja tog objekta daje popust od 20% na sve Gorenje, Beko i Vox velike kućne aparate i 25% na sve male kućne aparate. I svakom kupcu za iznos kupovine preko 20.000 dinara poklon toster. Alal Vera, Home Center Vera. I kad sam pomenuo toster, drugo nagradno pitanje, nagradu daje Home Center Vera, carstvo bele tehnike, kompjutera, električni skutera, toster, brand Tristar, vrednost, ili Tristar, vrednost 2500 dinara, boja Sneška Belić. Pitanje glasi, ako se u pečenjaru peče prase na skupu struju, koliko prasići treba da ispečeš pa da postaneš direktor? Šaj se. Da se mi malo popricetimo na neke nove izreke i poslovice. Nove po princip dija stadok ti produži, ja počnem, vi će svršite. Kako glasi jedna naša nova izreka? Radi se od, kako se kaže, za žensku koja hoće i misli da lepo izgleda, ali mrk. Odmah da kažem, nije ova Jovana Jerević, nije ova. Dakle, kako se kaže za žensku koja hoće i misli da lepo izgleda, ali mrk. 257-122 pozivni za Niš 018. Ajmo, junaci. Nije, Jovano izgleda fantastično, su obline, a pamet, pozna obline, da preskočimo obline, krivinke, ono, pamet. To je ono. To je bre, kad bila mala, to je ranjeno sa one enciklopedije u ovaj, što se jedu enciklopedije, znate, ona ima enciklopedije koje se jedu i koje se ne jedu, ne? Ima koje se gutaju i koje se ne gutaju. I don't know what is that makes me feel like this. I don't know where you are, but you must be some kind of superstar. Malo provokativno. Oh, malo, kao ne malo, nego, evo, sve me tako mi zavrničilo nešto dole da ja ne znam šta je ovaj. 257-122 pozivni za Niš 018. Samo da vam kažem, precizno bušenje i sečenje bez kršenje, sve glatko teče, ga dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku od 15 do 800 mm. Firma Dijamant, super buško i super secko za beton. I telefon 065-99-00-300. Dijamant, super buško i super secko za beton. I telefon 065-99-00-300. Prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad, jer zimi vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi i da se oslobodite od stresi, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063-467-707. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad. 063-467-707. A da ponovimo pitanje, dakle, Home Center Vera, carstvo bele tehnike, kompjutera i električnih skutera, povodom Golem praznik, sutra je Sveti Nikola, Nikoljdan, poklanja jedan toster, brand Tristar, vrednost 2500 dinara, boje Sneška Belića, a da vas obavestim da otvoren nov prodajni objekat u Niš, posetite da vidite
i ta popust veliki na velike kućne aparate, 25% popusta na male kućne aparate, 25, a na velike 20. Eto, za malo da pogrešimo. Ali nije bitno, vi će odete pa će si vidite ovaj, kakvi su to popusti, da bome. To je u Obrenoviću ulicu, broj 124, radi svaki dan, radi i nedeljom rade. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Srđan. Srđane, odakle zovete? Otkud je Vranje. E, Srđane, ima u Vranje home centar. Home centar, da. Vera, ima u Vranje, tako da možete da pogledate, veliki izbor. Srđane, kako se kaže za žensku koja oči i misli da lepo izgleda, ali što bi mi južnjaci rekli, mrk? Pa ja imam jednu malu priču, ovaj, kratko, je daha, pa ću da kažem. Ovaj... Ajde, čujemo. Ona, ta snajkanica se zove Jela. Aha. I ovako, naša Jela, kruška zrela. Ko je teo, taj se peo. Nije važno šta je bilo, sad se penje naš Danilo. Srđene, će vam postavimo pesmu za nagradu, Srđene. Pozdrav za bate Srđena. Pozdrav. Zdravo. I... specijalna pozdrav za mog prijatelja i brata Dejana Dekija Stojanovića, vlasnika čuvene firme Imperija Stojanović iz Leskovac, koja inače proizvodi vrhunske boje i lakovi. Deki se još nije oženio, vrućko je vrućko pritorpalo i ne verujem da niste čuli za Šraf Shop u Pirot. Pozdrav za Maru, Miljana, Marka, Nadicu, Đoleta Jovana i Jovana, a normalno i za Daču Cerevče frizera. A još jedan veliki pozdrav za moje prijatelje, vlasnike hotela Park, za Božu i Andriju, normalno porodica Bukovac, Slavica i Bratislav. Cirkus M. Velika nagradna igra, povodom sutrašnji golem praznik Nikoljdan, velika slava Sveti Nikola, Home Center Vera, carstvo bele tehnike, kompjutera i električnih skutera, poklanja jedan toster, brand Tristar, vrednost 2500 dinara, boja je Sneška Belića. A... pitanje, kaže, kako se kaže za žensku koja oće i misli da lepo izgleda, ali mrk? Me, Jovana Jeremić, superstar. I don't know what is that makes me feel like this. I don't know where you are, but you must be some kind of superstar. Malo provokativno. Za one koji nemaju video radio, a onda je ona tu zvezdu turila među noge, tako da, zato je provokativno, malo može, pokrila je stidnicu zvezdom. Alo? Alo. Dobar dan! Dobar dan, želim svima, slušalcima Radio Belamija. Vaše ime? Mića Mile, Jovanović Milovan, od broja 6. Milovan, broj 6. Iz Veliki Krstimir. Milovane? Da. Kako, šta vi, kako se kaže za neku žensku koja oči misli da lepo izgleda, međutim, mrk, ni... Bar... Drolja, drolja se kaže. Kako se drolja. Kaže? Drolja. Drolja? Drolja. Pa, to je jedno od izraza za prostitutke, ali tako? Da. Da. Ima li na broj 6 ovaj? Ima. Od? Ima crkva, ima, nema ništa drugo... Milovane, kakve veze ima crkva? Belamija nije na deo treba. A, nije, jeste malo. A, Milovane, ali kakve ima veze drolje i crkva? Pa nema veze nikakve, nego... Teo sam ti pričam vici dan, možda? Ajde, čujem. Bio neki deda na pijac, a bilo 30 stepena vrućina. I on bio u gunčetu. Oni kažu, dedo kaže, nije li ti vrućina od u gunče? On kaže, ma nije mene vrućina od gunča, nego od sunceta. Milovane, javite se opet slobodno. Ej, pozdrav, Mio. Molim. Danas mi rođendan, mogu želi na pesmu. Evo, će kažeš Mikiju, ajde. Kaži Mikiju pa će da ide poslije dva. Sreća rođendan, Milovane, da si živ i zdrav, živ bio. Oni ne rade po princip štap i kanap, ili po južnjački vrca i prut, asfaltna baza profi put. Da više ne kršite kraci, poputeljci i blatnjavi sokaci,
i da ne popunjavate rupe sa šut, tu je za vas asfaltna baza Profiput. Sa najsavremeniju mehanizaciju prave najasfalt, ekološki, organski, neprskan, vodootporan, ziftisan, vakcinisan i onda više neće ima nerviranje zbog truckanje. Samo tvrdo asfaltiranje. Asfaltna baza Profiput, telefon 069 65 39 44. Da se više ne peva drma, drma, kaldrma, već da vam auto klizi ko avion po pistu, prvi su na drumsku listu, bez foliranje. Broj 1 za asfaltiranje. Asfaltna baza Profiput, telefon 069 65 39 44. Hoće da dobije nagradu 257-122, pozivni za Niš 018. Dakle, samo treba da kažete kako ide nova izreka za neku žensku koja hoće i misli da lepo izgleda, međutim, mrk, cvrc, milojke, kako se gleda još, mrk, cvrc, milojke, ima ono, alo? Alo, dobar dan. Dobar dan. Hteo bih da pozdravim tebe i Mikija i da vam poželim sve najbolje i dalje uspehu na poslu i u životu. Onda bih zaželio tvoje ćerke Ana rođendan i svi koji slave Sveti Nikolu, sretni im slava. Hvala. Kako je vaš ime? Slaviša. Slaviša. Slaviša, odakle zovete? Iz Beograda zovem. A, Slaviša. Da, da. Da, hvala puno. Hana je, mi je unuka, a ćera mi je Mija. Mija, e. Da, bome. Da, e. Tako, a Hana mi je unuk. E, nek su živi zdrave. Da, su živi zdrave, da. Hvala, hvala, Slaviša. To je. Hteo bi da oko nagradnog pitanja ovo da kažem šta mislim. Da čujem. To su osobe narcisi, kao ono mit o narcisu koji se zaljubio u vodi. U sebe. U sebe, da. Tako i oni sad pustaju ove snimke i zaljubljuju se u same sebe i dive kao Jovana Jeremić i tada. Slaviša, tako si je, a mnogo ih ima, Slaviša, to je poplava. To je poplava, a zna se šta poplava izbacuje. Da, da, da. Tako je. Slaviša, pozdrav, javite se opet slobodno. Važi, zdravo. 257-122, velika nagrada igra. A kod nje je uvek naložena takozvana skarna pećka. Brzi roštilj kod srećka. Lako će ga nađete, nemoj se plašiti jer ga ne može promašiti. Kad ima nešto kvalitetno da se izjede, stomak će sam da vas odvede. Roštilj kod srećka. Odmah ispred krivinu kod rampu na trošarinu. Roštilj kod srećka. A tamo, kad je vidite, će gu pojedete bez da skidate masku, srećkovu picu, pljeskavicu na dasku od 300 i 600 grama. Plus roštilj miks na kilo. Brza hrana kod srećka. Odmah ispred krivinu kod rampu na trošarinu. Roštilj kod srećka. I samo da vam kažem da su potrebne radnice. Javite se slobodno. Mnogo dobra plata. Alo? Mio? Molim. E, ovde je jedan iz Poljsku Rzanu, a doseljen sam iz Beren izbora, pa sam teo da pozdravim ovi svi koji slave Svetoga Nikolju sutra, to je taj dan. Da, bome. A ja se zovem Desimir Milojev iz Belinizbor, a pesma Kuću moja, kuću u dolini, to je gore u Belinizbor, doselio sam se pre 10 godine, pa mi je poželio. Unapred, hvala. Desimire, nema na čemu, eto, vidite kako je lepo, Desimir, sve si je rekao šta je, koje su želje. Jeste da je ovaj slava, kad bude Nova godina, Deda Mraz kad dođe, on ispunjava želje. U stvari mi si imamo jednog Deda Mraza, koliko ja, je li tako? Imamo mi Deda Mraza, on je celu godinu tu, nije ovaj što dolazi samo tamo na kraj godine. Imamo si mi, ispunjava želje preko celu godinu. 257-122, Home Center Vera. Pahulje, snežnije i belje, Deda Mraz nam stiže na veselje. Povodom otvaranja novog prodajnog objekta u Niš, popust 20% na sve gorenje
Beko i Vox velike kućne aparate, a 25% na sve male kućne aparate. I svakom kupcu ko kupi iznos kupovine preko 20.000, poklon je toster. A inače, da vam gledam, nova prodavnica se nalazi u Obrenoviću, broj 124. Alo? Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Vera. Vera? Da. Kad Vera daje nagrade, ja se... Da, bome. Pa da, a još i sutra mi slava. Lele, Vera. Poklon kao kiša. Pa još ako pogodite, Vera. Pa da. Pa da. Čekaj, Vera, jel beo ste vi nešto osvojili neku nagradu? Pa jeste. Koju, kažite mi? Toster. Toster. A sad li opet hoćete toster? Pa ja sam htjela da uzmem fen. Ali prestižem onaj gospodin i... A znali ste? Znala sam. Ozbiljno? S životom. Znači, lako pitanje da, bilo. Da svi političari niču kao tikve na bunište. To sam tela da kažem. Vera, Vera, da čujemo, šta mislite za ovo? Pa ništa, ja mislim ženska koja misli da je mnogo lepa, da. Same pred ogledalo da. I kaže, ogledalce, ogledalce, sam ja najlepša na sve to, ogledalce čuti, znači ne je, nije, ne. A ja i znam, nema ono, mučak. Kaže, kad je stala tako pred ogledalce i kaže, ogledalce, ogledalce, ko je najlepši na svetu? A ogledalce kaže, pa mi sveta budalo jedna. Da. Pa ja... Vera, javite se opet. Znači, nema poklon, nema. Ne, pa nije to, treba se pogodi. A, pa vi mnogo zagonetke pravite. Kako zrešnje. Kad je Miloš pogodio iz prve? Pa ja sam, njeto, ja sam znala odgovor. Ali niste... Samo bio brži od pa mene. Bio brži, pa tako je. Ništa, Vera, zovite opet slobodno. Ajde, pozdrav. Čujemo se, čao. Prijatno, zdravo. Daje se na znanje na svi koji hoće da unaprede imanje, ko prvo ekstra pepe vezivo ili kanap za beliranje i blagosi ga čici. Nove folije za plastenici. Banen Komerc, možete da pokrijete čak cela sela. Folija višegodišnja stabilizirana je obična bela plus crna za bostan plus mreže za senčanje i ne daj Bože, ako nešto iz nebo padne, tu su mreže protivgradne. Telefoni 016 294 821 i 296 821. Bane Komerc, Kumarevo odma do Leskovac. Plus, ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenski ili mrezaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna se kude će. Ni desno, ni levo, već pravac u Kumarevo, odma do Leskovac. Bane Komerc, telefoni 016 294 821 i 296 821. Bane Komerc, Kumarevo, odma do Leskovac. Da vidimo ko će da dobije toster boja Sneška Belića. Alo. Dobar dan, Miroslav na vezi. Miroslav, odakle zovete Miroslave? Bujanovac, pesnik. Bujanovac! Miroslave. Da. Beše Veličković? Da, da. A, pesnik? Tako je. Miroslave. Molim. Šta vi mislite? Kako ide ta nova? Ja mislim da je Trajce mnogo važna, guzitovu golema ko kamen na vodenicu. Kao kamen. Eto i to je lepo. Miroslave, zovite opet slobodno. Ja ću sad, pozdrav. Ja ću da pomognem malo. Kako kreće, pa vi da nastavite kako kreće, ali čim, znači, kao ona misli da da lepo izgleda, da malte ne, znači, sve što obučeli ovo da vu, to, ma nema, to je jedna lepota neverovatna. Vi samo treba da kažete kako jedna naša nova, potpuno nova izreka. Nije baš nova, ima si već ovako. Od kad se pojavila ta stvar, od tad postoji i nova izreka. Znači nije mnogo stara. Od kad se ta stvar pojavila, mislim da ima 50 godine. Možda i jače, do 60, 50-60 godine. Od tad važi ta nova izreka. 257-122, pozivni za Niš, 018. Da li možda se podigne ceo grad na njivu? Može ako imaš građevinsku operativu. Pešić Invest.
da nema više živci kidanje, tablete gutanje, oni imaju komplet sve sa zidanje. Pešić Invest, samo ih pozovite na 069 60 60 60 i dok vam na uvce sviraju šlageri, oni pripremi teren sa bageri. Pa separacija, ćef ti besak, ćef šljunak, pa švalerka, šalim se, betonjerka i direkt prevoz beton sa mikseri. Pešić Invest, palivene betonske kocke, original kao Lego se ređa same, palivene cevke za šahti i septičke jame. Pešić Invest, telefon 069 60 60 60. Pešić Invest, sve za građevine. ...257-122, pozivni za Niš, 018. Da vidimo ko će da osvoji toster. Vrednost 2500 dinara poklanja Home Center Vera, carstvo bele tehnike, kompjutera, električnih skutera. Alo. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan, vaše ime? Mladen. Kako? Mladen. Mladen. Mladen, da. Odakle zovete? Iz Prokuplja, okolina. Okolina, Prokuplje. Mladene, imate li struju? Pa, snalazimo se, imamo ove gasne lampe, fenjeri i tako to. A, znači... Dok se ne osuši ugalj. Dok se ugalj ne osuši. Tako je. Mnogo se nakvasio nešto ugalj. Pa, mnogo je napadao snegu u Beograd, pa... A, pa to li je. Nisam ga očiste. Navlažio. Navlažio ugalj, jadan, vidiš. To je, to je. Ema, to je muka, to je muka. Mladene, da čujem odgovor. Ja mislim da je gospođa top. Top? Top. Haubica? Tako je. Ona je golem top, topčina, topčina, top, tako top, je, topčina. Ja sam prava momčina, te kao li veše pesma? Tako je. Mladene, nije, javite se opet slobodno i gledajte da osušite ugalj. Naravno. Na bome. Važi pozdrav, a samo da vam kažem, ovako kreće izreka. Stojivu ko, ajmo dalje, ajmo kako, stojivu ko, idemo, kako dalje ide, nova, mnogo lepa. Miki je nešto na početku pustio, a jedan zvuk, ali slučajno, nije hteo, ali je pogodio, rekao asocijacija, reo, jao, rekao, sad će Miki da im pomogne, sad će Miki da im pomogne, da se oni sete. Pazite, mi vam sve pomažemo, samo treba pažljivo da slušate, nabacujemo asocijacije, neke pomoći ova. Alo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da odgovorim na pitanje. Kako se zovete? Jelena ovde. Odakle zovete Jelena? Jelena iz Niša. Jelena iz Niša. Jelena, jeste išli na ovu prodavnicu Home Center Vera u Obrenovićevu? Da vidite, ako kupite preko 20.000, dobijete na poklon toster. Dobro. E, okay. Tako da vam kažem. Kažite, Jelena, ka, stojivu ko? Piletu sise. Ja, to je dobro isto, ali to je starija malo. A ova je novija, od pre jedno 50 godine, kad se nešto pojavilo u žensku modu. Ok, dogovoreno. Važi, Jelena, zovite opet, pa razmislite. Naravno, važi, dakle, prijetno. Prijetno, zdravo. Dakle, nešto što se pre jedno 50-60 godine, pa ja mislim 60 godine, pojavilo u žensku modu. A, vi ćete da se setite i da se to je bao izazvalo revoluciju. Pa to je takva revolucija bila. Kaže, stojivu ko? Kona, ajde, i kona. Stojivu kona. I sad još tri reći ima. Mnogo lepo. Stojivu kona. Ajmo. 257-122, da vidimo ko će dobije toster koji poklanja Home Center Vera. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Gospodin Mio, kako si? Nikad bolje. E, drago mi je. Vaš ime? Da u 2022. godinu bit ćeš još bolje, će prođe korona. A će prođe, kako da ne? Će prođe, onako, će prošeta. Kako vam ime? E, Ružica iz Vranja. O, Ružice! Pa vidite li, Ružice, a mi pomenumo, no, ispadoše blokve, tamo mokar ugalj, nešto, čudo jedno. Ja nemam ni struju, ne ugalj. Ružice, to vas nije pogodilo.
Ne može da me pogodi, ja pa... na ugljena drva se grejem. Ružice, da li je čuo gradonačelnik naš? Le, vapaj. Ja želim da njih pozdravim, ali pozdravljam prvo via moji. Dobro. Predsjednici i direktora iz vodovoda, njih i stvarno pozdravljam tog Milenkovića, glavnog. Dobro. Gradonačelnika, ali nije završio što treba, mora da dojem u Leskovac da čekam novu godinu. Ja nemam ništa da gledam, ne mogu. Nema struja, nema televizor, nema ništa. Nema ništa, brate, dolazim, će se prebacim u Leskovac i u Niš. A može kod gradonačelnika dojete, on ima sigurno golem televizor. On ima sa njega na me. Pa malo gricka lica on oda. Ne, ne, neću uopšte da. Zašto, Ružice? Neću da imam posao, vidiš, oni obećaše pa ništa ne uradiš. Eto. A zamisli pa se ne rabote tek, kako li na njihove žene, ja ne znam. Čuči, molim se, to kažu kude nas, znaš onoj kad kažu 100 kila svinja, 200 kila maz. To je, ma i vuna ima, čak i vuna. I ima 15 kila vuna, kod svinju od 100 kila. Jao, Ružice. E, želim da vas pozdravim, najslušaniji ste. Pa. Tebe i ovog što me prebaca dečka, ne znam kako Miki se zove. Miki Bukovac. Miki. I Jotu iz... A, da bome, kolegu. Svaka mu čast i tebi, ali htjela sam da ti kažem, možda nije tačno, ali za ono pitanje. Da? Da se to kod nas kaže kao plašio u žito, kao u konoplje. Aha, dobro. E. Za, da, da, koje, za tikve? Za ove gospodje koje se pravi. A, za te gospodje. A, da, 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 pa može i tako, ali nije, nije ono što tražimo. Da, nije. Nije, pa dobro. Ružice, da ste mi živi i zdravi. Ne, najlepše ti želim u novoj godini. Svima vama. I ja vam želim struju da dobijete konačno. I evo pozivamo još jedan put gradonačelnika u Vranje da reši problem kod Ružicu za tu stambenu zgradu. Ne samo za mene, 50 porodice. 50 za 50 porodice. A da pa. Dođe vakcina i da je sve najlepši da, pesmu, ako može posle toga vakcinu da puštite. Vakcinu. Nema pesma vakcina. A dobro, a ima li čik, čik pogodi? A to ima, to će ide posle dva Ružice. Dogovoreno. Dobro, Mio, sve najlepši ti želim. Ajde. Pozdrav, živa bila. Zdravo. Muče vas problemi, golemi i mali, u tešku depresiju ste upali, treba kući ili stan da se leči, da se malteriše farba ili kreči, ma čovjek načisto da pošašavi, a ne zna da sve to ima na jedno mesto da se nabavi. Plus da bude kvalitetno i za malo para, e tu je Petrović Farbara, u Babušnicu, u ulicu Ratka Pavlovića, BB, telefon 065 81 71 158. Farvara Petrović plus tovarište komplet građevinskog materijala. Oluci, a ako sami radite majstoriju fasadnu, oni vam skele džabe dadnu. I za kraj, sve direkt do vas dovoze fraj. Farvara Petrović u Babušnicu, telefon 065 81 71 158. Farvara Petrović u Babušnicu. Neće gara da primi vakcinu, ona bocu prima na sokocu. Moramo da se vakcinišemo. Alo. Alo, Miroslav opet. Miroslave, ajmo. Ima li veze sa životinje neke? Reči, ima, to, ima, kako da ne? Stoji mu kao na svinju biseri ili kao na kravu sedlo. E, ajmo ovako, Miroslave. Molim. Jedno je pogođeno. Ali ovo se rimuje. Šta je bilo u modu predno 50-60 godina, u žensku modu? Šta se pojavilo? Brusalter, bikini. Ne. Nije ni bikini, nego šta su žene nosile tad? Šta žene nose u obično? Sad ne helanki, farmerke nisu. Nego? Padljine. A drugo? Suknje. E, šta se pojavilo? Pa suknja. A koja? Mini suknja. E, ajmo. Stojivu ko? Na svinju mini suknje. E, ajmo da se rimuje. Nije svinja, mala svinja. Prase. Ali svinja pa? Krmača. Ne. Prase, ne. Svinče. Svinče. Stojivu ko na svinče? Mini suknja. A da se rimuje? Mini suknjiče. Nije. Naš narod je govorio i za suknju i za haljinu aljina.
Da. Da bome. Znači, Stojevu kona... Svinju Aljinče. E, ajmo. Stojevu kona... Svinju Aljinče. Ne, svinju. Mala svinja. Stojevu kona svinče Aljinče. Ali koja Aljinče? Mini. E, pa ajmo sad. Stojevu... Kona svinju, kona svinče, minja Aljinče. Bravo, Miroslave. Znao sam, pesnik čovjek mora da pogodi. Dakle, Stojivu kona svinče mini Aljinče. Eto, Miroslave, svaka čast. Hvala. Morali smo da pogodimo. Evo ga, evo ga. Buni se, buni se. Da. Kaže, kakva bre Jovana Jeremić, gledaj mi butkicu. Miroslav Veličković, je li tako beše? Da. Veličković, adresa? Selo Otvare, opština Bujanovac, 17.520. Selo? Otvare. Kako? Selo Otvare. Otvare? Otvare. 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 E, pa stvarno ne razumem. Otvare. Otvare. Otvare čujem. Ne, otvare. Slovo S. Otvare. Otlare. Ne, ne, otlare, otlare. Ajmo slovo po slovo. O. O. S. S. L. L. A. R. E. E. Otlare. Oslare. Da. Nikako S ne čujem. Oslare. Selo Oslare. 17.520 Bujanovac. Bujanovac. E, Miroslave, ostanite na vezu i dajte broj, vaš broj mobilnog telefona Mikiju. Važi. I vama će toster da stigne brzom poštom. Važi, hvala. Svaka čas, bravo Miroslave. Znači, ostanite na vezi, dajte Mikiju ovaj broj telefona. Jasno, jasno. Jasno. E, eto, velika nagradna igra. Home Center Vera, carstvo bele tehnike. Brend alata, kompjutera i električnih skutera povodom otvaranja nove radnje u Niš, novog prodajnog objekta, gde se daje popust od 20% na sve Gorenje, Beko i Vox velike kućne aparate, 25% na sve male kućne aparate i svakom kupcu koji čiji iznos kupovine preko 20.000 dinara poklon je toster. I imamo dve nagrađene dvoje, u stvari dvojica, Miloš Milenković, Knjaza Miloša 37 Trupale i Miroslav Veličković, selo Oslare, kod Bujanovac. On je dobio toster boja Sneška Belića. E pa, svaka čast. I imamo nekog. Alo. Halo, dobar dan, gospodine. Dobar dan i vama. Želim vam sve najbolje u životu. Takođe. I sreća, rad vam želim svima vama koji radite takođe ovu emisiju. I srećnu slavu svima koji slave da sutra, večeras i sutra koji slave. Marjanović ovde, Crvena Lokošnica. Da, Marjanoviću, prepoznali smo glas. A, da, pa već znamo, valjda. Da, pa to mam posla. Pa, evo, da se javim, pošto nisam imao mogućnost za nagradnu igru. Ima vreme. Pa kako da ne, pa još jedno 30 godina, pa posle se dogovaramo. 30 najmanje, mislim, pa da se... Ja mislim da je to u pitanju, toliko, samo 30 godina. Ma sad brojimo unazad. A da bom, do 50 se broji unapred, poslije broj 49, 48. Odbrojavaš? E, to. Jeno, jer svi kažu ono, kao stari, približava se na onu mrešku, tako zvanu, e, onda treba da odbrojavaš. Potrebno da se odbroji malo pa nazad, ne da broji se napred. Evo, godina prođe, da, evo, godina prođe, mi stari za godinu dana. Mi se vratimo malo unazad, pa ne možemo sve da idemo napred. Pa mi, jo, ja bih, ako mogu da pozdravim nekog... Kako da ne, slobodno. Evo, moje kumove u Donji Brestovac, Dragicu i Dragija, i čestita im slavu, da su živi, zdravi za mnogo godina. E, pa lepo. I imam jednu pesmicu posvećenu slavi. Ako da, čujemo, odmah. Ćem, evo, pošto imamo vremena. Može. Kaže, otac slavu sprema, majka kolač mesi, da slavu proslave i da je nikad ne zaborave. Pismo sada stiže, sin se ocu javi, dolazam, dragi moji, da se slava proslavi. Da unuci vrata otvore i srećna slava izgovore,
da i baka zagrli, i deka i baka, to želi ruka svaka. Kad slavim u slavu, kupi se porodica, pored deke i bake, tu su i dečica. Samo Srbin slavu slavi, slavski kolač mesi i slavsku sveću on upali, jer se Sveti Nikola slavi. Praštati uvek znamo, svoju veru mi ne damo. Ne damo livadu i šumu, čistu bistru vodu i gunju. Sretna ti slava kume, nek ti je sve živo, proslavite Svetog Nikolu, uvek veselo bilo. Od radosti baka ne osjeća muke, stalno skakuće oko unuke. Radosti nema sada kraja, srpska slava porodice spaja. Time srećna slava svima koji slave i vama sve najbolje želim u životu mio. Hvala, Goze Marjanoviću, živ bio, pa se čujemo. Svako dobro, čujemo se, prijatno. Pazi zdravo. Specijalizovana prodavnica za sva Opelova vozila znaje ceo Niša, Boga Mikom, Šilu Kostalijer, nudi isključivo originali. Original GM. Vaš je samo da im se s telefona obratiti ili da direktnu radnju svratiti, to je priča cela u vezi delovi za vašega Opela. Original GM. Prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčanog, broj 10, telefon je takođe original 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Provenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM, bal je bal, a original je original. Original GM, plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš, keš i dobiješ. Plus, specijalan popust za majstori, automehaničari, za dileri, za polovnjaci. Original GM. I da pozdravimo svi šoferi, mučenici, posebno Marka Nešića, on se uvijek javi, trenutno je u Austriju, verovatno su očišćeni putevi, pa tam imam posla da ovo. I da pozdravim Goricu, svima znanu kao Gocka i Petrija, onda Gocu, Suzu i Maju iz firmu Nelvas u Leskovac, koja gaji čuven brend Davasa. Mnogo ima veze sa Dunje Ostalo voće, a tu su i muški, glavni tehnolog Čeda i Ovica i gazda Nenko, što pravi najbolje slatko od Dunje. I pozdrav za mog brata, prijatelja, zove se Beli Bokser. Dakle, to je kafana Green u Leskovac. I još jedan pozdrav za velikog, za moji prijatelji, to nisu inače legende rukometa, ovo je legenda i Leskovački, i na Leskovački, i na Niški rukomet, zove se Pavle Cokula. Pozdrav za Ćubu Gaćinu, Dalmatinsko Magare, Marjanku, veterana Nineta Stevčića, Zeku rukometaša, koji je odigrao najviše utakmice za Dubočicu, i za Donđu, koji je bio najbrži rukometaš u Jugoslaviju, a pošto se igrao najbolji rukomet u Jugoslaviji, on je bio najbolji, najbrži na svet. Mislite još vrlo, vrlo, vrlo kratko da slušate emisiju Cirkusem na regionalni radio Belami. Alo? E pa, dobar dan, ja to kratko da iskoristim. Miroslav, je li ovo Miroslav? Miroslav, najveći pobornik južnjačkog akcenta. Ma, Miroslave, ništa nam ne fali. Pa nema, evo ja, pravo da ti kažem. Gledi, spada da smo mi svi vanbračna deca. Aha. I da svaki drugi put potiče od nekog Turčina tamo. Ovo je nešto neverovatno. Pa ko će, ja koliko se sećam, Turci su do Beograd bili stigli. Pa ne, to nema veze. Pa ne, to se ne računa. Da. Pa dobro, i šta smo mi sad, šta ovaj... Pa, ajde, uopšte ne, nije jasno. Svoje vremeno, ovaj jedan, ja mislim, da li je sad Brana Crnčević ili Vladislav, onaj VIP, on veliki aforističar i... Aforističar. Da bome. Ne znam da li on rekao da smo mi, pošto ono bio boj na Kosovu, ko je Srbin srpskog roda, ne došao na boj na Kosovo, da Bog da ne rodili, tako dalje, ono. Da smo mi u stvari sad potomci dezertera, koji nisu bili na kosovski boj.
I Spadalj kaže da, da, da mi sad ne znam, po njihovu ne zna se koji smo. E, dobro, pa sad, pa naši smo se, eto, koji smo. Ja se sjećam, vi se ovdje kad je on bio dosta ovaj, gojazan. Da, pa, jeste, krupan čovjek. Pa, ovaj, u Nišku banju tamo smo malo, vrlo malo, možda jedno pola sata razgovarali. I ovaj, ja ga pitam kako je, kaže, gde si, ma kaže, tu sam u hotel Gladon. Gladon. Za, pa kaže, dali me neku dijetu, gladan sam, nije radon. On je stvarno bio ovaj, veliki. On je bio u Nišku banju, jeste, i bio je smršao puno. Znam pa ja kažem da u park, ja sam ga prepoznao, bio sam počeo razgovor s njim, znaš, i tako. Ja, izuzetno inteligentan jedan čovjek, stvarno. Da. Međutim, eto, kao Duško Radović, Duško Radović je više pominju do duša, a Viba slabo nešto, ja baš nešto i ne čujem da. Ovaj, pa tu je on bio se onim pokojnim Gašom novinarom iz Narodnih novina. Da. On je ovaj, s njima tu se druži i tako. Bože, ove ptičice Miroslave kod tebe. A, molim? Ptičice slušamo kod tebe. Da. Pa malo pojačavamo. Raspevali se tu. Da. I ovaj, šta sam teo da kažem? A, ja ne znam, možda sam ti pričao ili ne, kad sam bio u Rusiji po Moskvu. Ali moramo na brzinu, Miroslave. Samo iz metroa kad sam izlazio, kad sam vidio... ono devojče, abre, tato, kude si, izmrzamo na ovaj stud, a bio sneg, vetar, meni je odjednom bilo i sunce i toplo i sve. Sve je rečeno i od srce. Abre, tato, kude si, izmrzamo na ovaj stud. Pa to je to. I kad, evo, i bilo samo... Juče ujutru se javila dopisnica jedna iz Vranja, pa kad na Vranjanski poče da im priča. Da. A ova voditelj kaže, pa ja se ništa nisam razumela, ali je vrlo simpatično. Dobro, pa ćemo prevedemo. Da. Ajde, Mio, da ne znam. Ajde, Miroslave, živ bio. Uvijek ću da se borim za naš južnjanski akcent. Tako je. Ajde, prijatno. Ili tako je. Slave slavu, neka im je srećna slava. I da još mnogo, mnogo, mnogo godina srećno i veselo provedu slavu. Hvala, hvala u njihovo ime, u ime svakoj slavi. Prijatno, zdravo. I mic po mic, ili što bi rekla Vesnajke, rado dajke, a šlic po šlic. Ovo je starlete gumenjajke, dole pokošene i urošene, a i starletani vazelinom podmazani, prepun pink, sačuvaj Bože. Dođemo do kraja u emisiju, a da bi cirkus mogo da cirkus liši, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli, original GM, GM, plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi, Konstantinov konak na Vinik i akcija. Svaki dan gotov ručak domaće jela za samo 150 dinara. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci kidanje, tablete gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić Invest. Braća suptilni milicajci i sestre, puptilne milicajke, COVID Efendi i COVID Hanume, što rekao da Stavra Ciceron, jedina iskrena emocija kod muškarca je erekcija, sve ostalo je za poligraf. Svi pravi gurmani odmah ima da gurna dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Una Valina, gazda novica sa dva sina i deda Zorn. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanja, odmah pravac u ekspert. U Leskovac, lider za akcije. Meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu. Farbara Petrović, bez foliranja, oni su broj 1 za asfaltiranje. Asfaltna baza, profi put. Braća Dimljane Srbi, sestre Dimene Srpkinje, sunčani, kvarcovani, preplanovani. Što rekao brat Indir zvani Crni Džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže brala mio, sam teo da tura moju ženu na onaj poligrafičar, ali me strada ga ne pokvari. Nemoj, a to jeste braća Cigani, on nikad prototip on nije isprobavao na njih. Nemoj da vas četka, ma na političar isprobavao.
Nemoj da vas četka vara, najbolje Logos farbara. Sve za gradnju kupite u Logos radnju. Kad ima nešto kvalitetno da se izede, stomak će sam da vas odvede. Brza hrana kod Srećka. Među prodavnice nameštaja najhit saloni Dic u Leskovac i Novoevropski salon kod bivši Jug Ekspresa, podno grejanje. Buše i seku, tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku, firma Dijamant, Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići. Ručni dat, telefon 063 467 707. Društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete na kitu. Na kitu, tek pa na tutku, na tutci. Ja hači tutke, koja znam jednog jaše najlepšu tutku. I odavno smo postali brend u naš Cirkusland. I ponišavu plovi Galija, po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi, talasovi, na mnogo megaherci, megatrepovi, megapici, megakare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gezerišemo, fontanišemo. I to muzikalno, šljiskamo, posliskujemo, ušljiskujemo, rašljiskujemo, prskamo, rasprskamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižićimo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, vrničimo, šmelcujemo, kurclusujemo, sebastijanišemo, snajkujemo, zetujemo, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče, a što reko, deda Pejča zvani Freud. Poligraf je sprava poznata kao detektor laži, a političar je sprava poznata kao izvor laži.